Evo ga, znači, za ovaj recept nam je potrebna pomoranđa, s tim što će vam biti potreban jedan onako oštriji nož. Zato što kad je pomoranđa sočna, ona se jako loše seče. Znači, treba to da se seče na krugove, na kolutiće. Ovdje je iseckan crveni luk. I treći sastojak su crne masline, ali to se stavlja na kraju, objasnim kako. Znači, poređa se ovako pomoranđa, posipa se evo ovako preko luk, pa se opet ređa red pomoranđe. Kao da pravite musaku. Pa onda opet ovako, pa onda ide opet red luka. I evo ide posljednji red pomoranđa. I na kraju luk. E sad idemo da pravimo dresi. Ovako, stavit ćete dve kašike čistog maslinovog ulja. Jedna kašika običnog ulja. Koristi normalno. Ali vodite račun ako možete da nije rafinisano. Jedna kašika vinskog sirćeta. So, ja koristim himalajsku so. To stavljate prema ukusu i malo bibera. E sad ide naj zanimljiv video. Ovako napravljenu salatu poklopite i stavite u frižider da odstoji 2 dana. Za ta 2 dana, neće se pokvariti, ne brinite, za ta 2 dana će pomoranđa pustiti svoj sok, luk će izgubiti onu ljutinu neprijatnu, a kada izvadite za 2 dana, onda se seckaju crne masline i tako se služi. Za 2 dana se vidimo. Opet ovo sad ide u frižider. I ovdje će stajati 2 dana. Znači 2 dana stoji u frižideru i onda ćemo vidjeti. Posle 2 dana, prošle 2 dana, vidite kako je lepa. Pustila je sve moguće sokove. Luk više nije toliko ljut ili ne znam kako da nazovem, nema onaj intenzivni miris. Posle 2 dana kad se izvadi iz frižidera, iseckaju se crne masline. Količina po ukusu, naravno. I to je ta čuvena francuska salata koju ja jako volim, a nadam se da će se dopasti vam.